Gospodine Mitroviću, zbog čega takva frizura? Pa ne znam, znaš da volim da menjam frizure, tako da... Pa znam, ali dok ste bili u Teleoptiku niste imali takvu frizuru. Da li je to razlog zašto ste sad popularniji ili je razlog, ne znam, možda se sviđa devojčicama tako? Kako nisam, imao sam i Teleoptiku kakve frizure. Možda pitaš Zeku, možda pitaš Žileta, imao sam ovakve frizure. Pa dobro, a niste menjali svaki drugi, treći dan? Jedno pitanje, drugo pitanje, ajde. Dobro, dobro. Ajde. Sve će biti cakom pak. Koji klub najviše volite ovako? I koja liga vam najviše odgovara? Newcastle i Engleska liga. Da li mislite da biste se snašli u toj ligi? Pa mislim da bi. Dobro. Da li planirate da ostanete u Partizanu dugo ili bi se više odlučili na inostranu karijeru za jedno godinu dana? Pa ne znam, volio bi da sam u Partizanu dokle šef i uprava misle da bi trebalo i da igram za Partizan kada god mogu da pomogam ekipi. A kad bude bilo vreme da idem, onda bi volio da odem. Kad volim saznam kada igram. Da li hoćete da budete legenda kao Saša Ilić, ali s obzirom da u Partizanu ne može preko 150.000 evra da se prima, da li to znači da posle godinu, dve odmah idete u inostranstvo da obezbedite sebe i porodicu ili bi pak više voljeli da ostanete ovde? Pa sigurno da bi volio da budem legenda kao Saša Ilić, ali opet kažem, volio bi da igram u Partizanu dok ne sazim neko vreme, ali sigurno da bi volio da se oprobam i nekim jačim ligama. Hvala lepo. Da li bi voljeli da sa Balotelijem, ako pređu u Milan, nastupate u istom timu i da li bi išli kod istog frizera? Pa sigurno bi volio da igram s njima u ekipi, ali za frizera ne verujem. Hvala. Kad planiraš da promeniš frizuru i da se ošiš kratko? Nikad. Ovo je moj imidž i svoj imidž ne menjam. Dobro. Koji klub najviše voliš i kad bi volio da odeš iz Partizana? Pa rekao sam jedno 100 puta da mi je omiljeni klub Chelsea, ali da ne znam da li ću karijeru nastaviti tamo, a kad ću otići, pa ni to ne znam stvarno. Pa jesi potpisan nešto sa Chelsea? Ne, nemam nikakve veze sa Chelsea. A što lažeš? Ne lažem. Koji ti je omiljen igrač? Sada nemam omiljenog igrača, ali mi je bio Brazilac Ronaldo. A što nemaš omiljen? Se ne sviđa niko sad trenutno, nikakav stil kako neko igra? Pa nije da mi se ne sviđa, ali ne. Misliš da si bolji od svih? Pa da. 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 Sviđa mi se to, ja. Zašto nosim zimno kopačke? Kad su ružne, odvratne. Pa ne znam, ružne možda i jesu, ali ih nosim zato što su udobne, kožne, a ne ove ko tvoje Nike, plastične. Kad ćeš da promeniš boju kola? Kad kupim druga kola. Šta planiraš da kupiš? Chevrolet. Šta još da te pitam? Gde ćeš na letovanje? U Crnu Goru. Aj bre. Kad si zadnji put napio? Alkohol u životu nisam probao. Pa šta? Kad se vraćaš na teren? Uskoro. Mislim da na nekih 5-6 dana ću krenuti sa ekipom da treniram. Čekamo te. Hvala. To je to.